cure, volio se maju, riješio sam i njuć na kraju. Sve sam cure, volio se maju, riješio sam i njuć na kraju. Je znao da su ti ja, voljeli se prije njega mnogo godina. Je znao da su ti ja, voljeli se prije njega mnogo godina. O kafani kruže priče, na koga joj djeca liče. Udala se Maja, ima djece troje, po kraj se priča da je jedno moje. Udala se Maja, ima djece troje, po kraju se priča da je jedno moje. Srećan ti bi Majo bio rođendan. 48 ljeta kao dlano dlan. Srećan ti bi Majo bio rođendan. Svjedoci, veselo je Uroš što mu pjeva goci. Vesela je Maja, tu smo svjedoci. Veselo je Uroš što mu pjeva goci. Slušaj sad mene. Ne zna goci da ga Maja voli, zna da boli. Ne zna goci da ga Maja voli, al Majina ljubav more zna da boli. Idemo! Ha! Kraja, sve vas voli i Nikolić Maja. Ova pjesma nema kraja, sve vas voli Uroša i Maja. Ova pjesma nikad nema kraja, sve vas vole i goci i Maja. Ova pjesma nikad nema kraja, more sve vas voli i goci i Uroš i Maja. Bravo! Pa ja tebe obožavam. Zar ovo nije najbolji način da proslavim rođendan sa mojim gocijem? Bravo, bravo. Majo, bravo. Dobro večer i dobro nam došla. Slobodno Hvala. Možeš da se smestiš tu između gocija i Miloša gdje god želiš. Hoćeš ovdje ili ovdje? Može. Ajde, u sredinu je najbolje. Maja je inače, poštovani gledalci, specijalna gošća večeras i večeras slavimo njen rođendan koji će za neki sat i po vremena otprilike. Ja sam gocijem slavim rođendan, a već moji prijatelji pozdrav za Andriju Tesića. Crni gocije, slušaj. Imaš karmina trenutno više nego Maja. Pošto. Nema veze. Ova pjesma bješe fina, obriši me, ja imam karmina. Karmin ne zna da boli, ali boli kad Maja boli. Maja, šta najviše voliš od gocije? Od goce? Ma ja volim sve pesme od goce, jer čoveče. Ti pevaš i gare koliko? Sve, sve. Ali... Imaš bubicu, ne treba ti mikrofon. Hoću samo da kažem, najbolji način da proslavite veselje, rođendan, bilo kakvu proslavu, je sigurno sa gocijem. Znači to, veruj mi, narednih par mjeseci moraš da budeš srećan.
Isto je tako. Ma, to je 100%. Zato ja posebno volim kad mi oni dođu u emisiju. Ja ga obožavam. Ja joj nikako da se dogovorimo, radim u Nemačku, ja zovem datume, 19. zauze, 26. Ja kažem, danas mi kaže, Ljubav, ja ću sa tobom da radim svuda, ali meni je prva tezga 16. novembra. Tako da, pa, hvala ti što ćeš... Pa ja slobodna prva. Evo vidi, hvala ti što ćeš večeras prvi da mi čestitaš rođendan. Prvi mi je čestito, eno na mom storiju, pogledajte. Maja Nikolić donesa to oficijal. On je meni danas već pevao pesmu o Maji iz kola dok je vozio iz Bijeljine. Tako da imam najbolju proslavu. A sutra, samo da ti kažem, sutra smo kod Stojana Salašu, moja Stoja, carica, meni pravi rođendan sa živom muzikom. A Andrija Terzić i moja ekipa najboljih... muzičara, akademika. Andrija Terzić je jedan od najboljih aktuelnih glumaca i neko ko najbolje piše knjige. Upravo slave na Zlatiboru moj rođendan. Bravo, bravo. A slavit ćemo i mi i pevat ćemo ti večeras. Ja sam ukrila noćas Gocija, on noćas meni mora da peva džabe i neću ga sutra pustiti da ide kući. Dobro, pošteno. Pa jer otpevao pesmu da je jedno troje dece moje, njegovo. Jeste. E, pa onda ne ide kući. On je to htio u tajnost, a vidiš sad. Čitamo poruke koje gledalci šalju i kažete ovako. Pozdrav za Goci band od Rumuna iz Beča i ako može vozi me na Pale. Potom, dobro večer Uroše, veliki pozdrav za tebe, a poseban pozdrav za moje drugare, prijatelje Goci band, najbolji kao i uvek pozdrav iz Priboja, foto Vidana. Zatim pozdrav za Goci band od familije Vlačić iz Mihena. Zatim veliki pozdrav za momke, posebno za Miloša, pesma po izboru. Dobro večer, veliki pozdrav za tebe, Uroše, specijalan pozdrav za sve članove Goci benda. Ako može, po Gocijevom izboru neka pesma. Veliki za momke pozdrav iz Prijepolja od Deja, hvala vam puno. Zatim, dobro večer, Uroše, tebi i tvojim gostima od Zore i Srpca, redovno vas gledamo. Može li ovaj divni Goci band da otpeva za moju ćerku Sanju, ako ikad ostavi me mala, hvala. Zatim Jovan Dalmatinac, pozdrav iz Vršca, a potom Uroše, pozdrav za tebe i Gocija i ako može da otpeva oženjenog teli da me žene, pozdrav iz Mokronoga. Pišite nam putem Instagrama Moja Happy Muzika, tu nas i zapratite, sve večeras može i nastavljamo dalje sa ispunjavanjem muzičkih želja. Majo, imaš li neku želju da ti otpevaju? Ma, rekla sam odmah za rođendansku. Evo, molim te jednu rođendansku Maji za sretnog rođendana. Hvala, ljubavi. Vidite, ako meni moj Goci čestita rođendan, znači da ću raditi 365 dana u godini, ali ne samo to, bit ću totalno luda i vesela 365 dana u godini. I samo jedan pozdrav specijalno za našeg velikog prijatelja i gazdu Popa Aca, za Čačak. Sa najjačeg i najboljeg. E, to je moj prijatelj, Bobaca. Naravno, to je moj prijatelj. Puno pozdrava, šaljemo i nastavljamo sa dobrom pesmom. Uživajte. Izvolite. Idemo. Ajmo! Poželimo zdravlje teže, tebi ljubavi. Neka ti se želje ispune, nek ti moja ljubav bude sunce sudbine. Slavimo, slavimo ovaj divan dan, neka ti je Majo srećan rođendan. Slavimo, slavimo, čaše dižemo i od srca sve najbolje mi ti želimo. Slavimo ovaj divan dan,
kad ti je majo srećne rođendan. Slavimo, slavimo, čaše dižemo i od srca se najbolje svi ti želimo. Ma kakva pesma, ljudi, pa je li ono moguće? Bravo, Majo. U svakoj pesmi je Maju, ja nisam znala da Goci u svakoj pesmi ima Maju. E, zato je Goci najbolji za svako veselje. Veselje. Ima i Maju, i Svetlanu, i Jovanu, i Anu, i Jelenu, i Sanju. Milenu, i Sanju, i Violetu, i Canu. I znaš šta je najinteresantnije, Majo? Njih žene obožavaju. Pa nemoj meni da pričam, molim te. Najviše Aca, najviše Aca. Jel da? A, ne, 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 ne. Kako mi ide tvoja, sve sam za žene ljubio, se Maju, riješio sam i nju. Opet Maja. Ja, ja, ja. Opet Maja. To sam ja smislio. Imamo nekoga na telefonskoj liniji, dobroveče, želimo kome. Ti si kralj moj, kralj. Halo, dobroveče. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Zovem iz Kraljeva. Pozdrav veliki za Kraljevo, specijalan. Koga se doveo tu u studiju, brate? Koga želite da čujete? Pa nikoga, brate. Zašto? Zašto nikoga? Ako stopi... Zašto? Ne, pa nemoj da ga... Ja volim da čujem gospodina, zato što volim da mu lepo intelektualno odgovorim. Gospodine, da vam kaže nešto Maja. Ako ne razumete ovu vrstu muzike... Tako je. Ili niste zaljubljeni, ili nemate sreće u braku, ili dugo niste imali seksualni odnos, i molim vas ujutru da posetite neuropsihijatra. Voli vas vaša Maja Nikolić. Maja je odgovorila, a mi nastavljamo dalje sa dobrom pesmom da ne gubimo vreme. I molim vas, večera slavimo rođendan, jer mogu da se jave svi ljudi koji su veseli, koji nemaju komplekse, koji slave svoje rođendane i koji imaju redovne seksualne odnose. Je li to u redu? Nastavljamo dalje sa dobrom pesmom. Izvolite, momci. A ti si kralj moj, kralj. Halo, dobroveče. Ko je sa nama i odakle mi nazovete? Zovem iz Kraljeva. Pozdrav veliki za Kraljevo, specijalan. Koga se doveo tu u studiju, bre? Koga želite da čujete? Pa nikoga, brate. Zašto? Zašto nikoga? Ako stopi... Zašto? Ne, pa nemoj da ga... Ja volim da čujem gospodina, zato što volim da mu lepo intelektualno odgovorim. Gospodine, da vam kaže nešto Maja. Ako ne razumete ovu vrstu muzike... Tako je. Ili niste zaljubljeni, ili nemate sreće u braku, ili dugo niste imali seksualni odnos, i molim vas ujutru da posetite neuropsihijatra. Voli vas vaša Maja Nikolić. Maja je odgovorila, a mi nastavljamo dalje sa dobrom pesmom da ne gubimo vreme. I molim vas, večera slavimo rođendan, jer mogu da se jave svi ljudi koji su veseli, koji nemaju komplekse, koji slave svoje rođendane i koji imaju redovne seksualne odnose. Je li to u redu? Nastavljamo dalje sa dobrom pesmom. Izvolite, momci, uživajte. Pa tako? Tako je. Dobro veče, muzikanti, koliko treba da se platim, da do kuće njene ispratite mene. Dobro veče, muzikanti, koliko treba da se platim, da do kuće njene ispratite mene. Daj, oj, pevam, još je volim ja. Možda bi mi tako se oprostila, majoj pevam, još je volim ja. Možda bi mi tako sve oprostila. Devojčice, zaboravi grad ulice, pođi sa mnom luče belom u maleno selo. Varošako, devojčice, zaboravi grad ulice, pođi sa mnom luče belom u maleno selo. Ti nikada nisi čula kako svira frula, kada slavu iz grane zove zore rane. Ti nikada nije se
da slavu izgrane, zove zore rane. Sjetim da će vrijeme doći, što sa nogu sutra neću moći. Onda, brate, kažem samo sebi, ma samo rokaj da žalio ne bi. Pojačaj, pojačaj i žene i piće, niko nije mislio jednom ostarit će. Pojačaj, pojačaj i žene i piće, niko nije mislio jednom ostarit će. Ajmo! Zase se to nastavljeno. Kako živim, pitaš mene, bolje pitaj samo sebe. Zbog tebe je rana večna, ne laži me da si srećna. Rastavljeni, rastavljeni, ali večno zaljubljeni. Imaš nekog, čuo sam za to, imam jednu, a to, a to nije to. Zašto noća spijem ja, ceo život stavio sam u dva kofera. Ne pite me što sam tužan, zašto noća spijem ja, ceo život stavio sam u dva kofera. Jer nema nikoga, sam sam ostao, ranjena mi duša, srce slomljeno. Nema nikoga, sam sam ostao. Noge me žele, a ja bi tvoje poljubce vrele. A ja bi tvoje poljubce vrele. Dok me gledaš prelepim očima, ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom noćima. Dok me gledaš prelepim očima, sa tobom noćima. Idemo! Kako se zvijezde skidaju, kako se kuće zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Uzemo svi, idemo Goci. Goci kad je bio kod naše Zorice napravio lom, brate, lom. Tako ljubavi.
sveka zatvorene, samo naša nije. Čula rana da dolaziš, čula pa me krije. Čula rana da dolaziš, čula pa me krije. Miro spavaj nano, sve je zaključano, moje srce nije džaba nika pije. Miro spavaj nano, sve je zaključano, moje srce nije džaba nika pije. Gosti dolazi i gosti dođe da mu uzme Maju svako jutro. Zato gosti nema snage da peva uveče, idemo! Mirno spavaj nano, sve je zaključano, moje srce nije džaba nika pije. Mirno spavaj nano, sve je zaključano, moje srce nije džaba nika pije. Tako je. Bravo, momci. Vidiš kako mi možemo da izmislimo pesmu na licu mesta. Tako je. Čitamo poruke, poštovani gledalci, putem Instagrama kažete ovako: pozdrav Uroše za sve vas, posebno za Gocija, može li svira frula, svira violina, pozdrav iz Bujanovca za Goci bend od Lazara, zatim pozdrav Uroše za tebe i Goci iz Krupnja, uživamo večeras uz vas, da li može da otpeva Goci neki miks, hvala unapred, potom pozdrav za Goci i sve u studiju, ako može nešto po njihovom izboru, da, za Milenu iz Italije, veliki pozdrav za sve goste, da li može pesma Korona, pozdrav veliki iz Mladenovca. Veliki pozdrav za momke, posebno za Miloša, pesma po izboru njegovom, zatim može li pozdrav za moju kumu Andreju uz pesmu od Baje, Ptico moja beli labude, pozdrav za sve u studiju, posebno za Dejana. Dobroveče iz Valjeva, može li pesma Vakcina 2 za Acu i Stefana? Ako može, veliki pozdrav. Pišite nam putem Instagrama Moja Happy Muzika, tu nas i zapratite. Imamo i nekoga na telefonskoj liniji. Dobroveče, želimo kome? Dobroveče. Moje poštovanje, koje sa nama i odakle nazovete? Đurđina je ovdje iz Novog Sada. Pozdrav Đurđina za vas i za Novi Sad. Jel imate neku specijalnu želju za večeras? Imam specijalnu želju da pozdravim svog muža koji nije tu, da mu kažem da ga volimo najviše na svijetu. Bravo. I da smo uz njega zauvijek u svemu. Nadamo se da je vidio vatromet i ljubimo ga puno. Bravo. Jel imate neku pesmu samo? Imamo puno pjesama koju voli, koju god može. Dva galeba verige, kunem ti se životom, mesna zmijana. E, otkad sam se rodio, koju god. Evo, bit će nešto veselo u nastavku za sve vas. Hvala što ste zvali, ostanite i dalje uz naš program i uživajte. Goci, nastavljamo dalje. E, aj sekundu, molim te, ja ne mogu da, imam 144 poruke, samo da vam kažem, nemojte meni pisati, nemojte mene zvati. Tako Luka, je. Gavro, Nade, Veljović, Ljilja, Matija, Vidana, Fotog, Darko, Daki Gacić, Đole, Leko, Aleksandar, Žen Valjevo, Milovan Mitrović, Mići, Bojan, Šuki. Ej, molim te, Šuki, ja moramo pozdraviti. Mi smo zajedno sa Šumadincima u subotu. I veliki pozdrav za Šumadince. Cijelo ljeto imamo pogođeno sa njima, tako da želim da ih pozdravim i zaista da se zahvalim. Zatim Radislav Tadić, i moram i Sinišu Golijan i mog rođa Velja i Tomovića i tako sve. Oni mi svi pišu. Pozdrav za sve, ali pošto vreme brzo prolazi, nastavljamo dalje sa dobrom pesmom. Mogu samo da zamolim, pošto Goci mnogo to dobro peva i Ptico moja beli labude, zato što šaljem pozdrav. Pre tri dana ili dva dana čula sam se sa Bajom, malim kninđom. Hoću da kažem da je naša živa legenda. Obožavam ga. Znači, ova pesma je svuda na svim veseljima, tako da ja bez Gocija i bez Baje ne idem na veselja. Nastavljamo dalje sa dobrom pesmom. Idemo. Izvolite. Evo za mog zeta Miljana, pozdrav za najče kamenaresca. Ne sanjam ja tebe slučajno, ticu moja bijelila bude.
sve srce voli bezgrajno, suzo moja kad me probude. Još se srce voli bezgrajno, suzo moja kad me probude. Daj mi javu, ja ću te pisat, dico moja bijelilo bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Daj mi javu, ja ću te pisat, dico moja bijelilo bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Tako je. Bravo, Ki. Bravo, ljubavi moja. Ako može, posle gosi za mene jednu garu i cigaru, molim te. Ne sanjem ja tebe slučajno, da mi dušom prođeš kao mir. Djeco moja bijelila budem, nikad neću da te prebolim. Djeco moja bijelila budem, nikad neću da te prebolim. Daj mi javu, ja ću te pisat, djeco moja bijelila budem. Pa ne traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Daj mi javu, ja ću te pisat, pisa moja bijelila bude. Pa ne traje samo jedan dan, neka me sviše ne bude. Ja sam htjela samo nešto da pitam. Sad traže garu specijalno. Garu, da, ovo sam ja tražila, nego sam htjela da pitam. Ako ima Karmin ovde, jer to znači da smo se ja i Goce ljubili preko mikrofona. Pa izgleda da znaš. Znači da si me ne poljubila. Da ne bude posle sutra u novinama, pa kao nešto, znaš. Da, da, da. Bolje što si rekla. E, da. Hoćemo li garu? Hoćemo, specijalne želje, uživajte u nastavku. Ja kroz selo i nosim gitaru, selo visli, stigo Elvis Prisli. Thank you.
pevam opet, niko mi ne brani. Pevaj, brate, pa mi se veselim, malo ih je što nam dobro želi. Svira trula, svira violina, točno goci, njegovi momci. Svira frula, svira violina, Maja goci, njegovi momci. Teško tebi, ti ćeš meni, neko tvojoj ženi. Bila mi je ljubav druga, ali je krila od supruga. Pa smo prije više ljeta, bi da smo prije više ljeta, mi obišli pola
svijeta. Udala se gara, ima djece troje, po kraju se priča da je jedno moje. Udala se gara, ima djece troje, po kraju se priča da je jedno moje. Četrs ljeta kao mlano dan, srećan tu i majo bio ročen dan. A četrs ljeta kao mlano dan, srećan tu i majo bio ročen dan. Ostalo je samo kod Uroša da se pogledamo. Od ljubavi ostalo je samo kod Uroša da se pogledamo. Ej, umri baba i zatvori oči, tate Čebo zapiše na ploči. Umri baba i zatvori oči, tate Čebo zapiše na ploči. Od nas, brate, za noćas toliko, a Uroša ne pozdravi niko. Od nas, brate, za noćas toliko, kamermane ne pozdravi niko. Ja Uroša volim, neka znaju svi, al goci mi je na ljubavi uvek. I ja Uroša volim, neka znaju svi, goci mi je prvi, njega stalno s njim. Jel' tako? E sad ono za Maju još jednom. Sve sam cure, volio se Maju, rješio sam i nju ću na kraju. Pratila vas svaka seća, bio i tren, lako noć vam želi, grupa Goci Bend.